ne znam koliko možeš da budeš neutralan, ali da čujem tvoju ocenu, oni se žali na sudije, u jednom trenutku smo se i mi žalili na sudije. Pa mislim da je kriterijum bio izjednačen sve vreme utakmice, sviralo se i tamo i ovamo potpuno isto. Verovatno je bila neka greška koja sigurno nije uticala na krajnji rezultat, pogotovo ne ova izmena izvođača slobodnih bacanja na kraju, sudija na kraju pogodio na kome je bio faul, to što on je ubacio njihov problem. Stvarno mislim da je kriterijum suđenja bio isti potpuno sve vreme, da su iste faulove svirali na jednoj i drugoj strani, to se nekad nije sviđalo domaćima, nekad gostima, ali generalno suđenje sigurno nije uticalo na krajnji rezultat. Jedna dobra utakmica, lepa za gledanje. Pirot je napravio jedan dobar preokret na kraju i ovo je zasluženo pobedio sigurno. Ja sam ti rekao uvek kad dođeš mi pobedimo. Prošle godine sam bio isto protiv Srema i ove godine protiv Srema, tako da eto, drago mi je da sam srećan. Zato, hvala ti, sve najbolje.